Gospodine Milučiću, u nedelju nas očekuju izbori u opštini Smederevska Palanka. Ajte da prvo krenemo od toga kako su vaše očekivanja. Pa naše očekivanja su zaista velika jer imamo najkvalitetniju listu, najozbiljnije ljude, imamo koaliciju Palanku srcu koja nije samo sastavljena od ljudi koji su pripadnici neke političke stranke, već tu postoji ugledni pojedinci sa kojima smo mi napravili dogovore koji su se našli u planu i programu koji smo mi predstavili za razvoj opštine Smederevska Palanka. Sa druge strane imamo koaliciju Srpske napredne stranke koja je na rednom listiću broj 1, koja 2,5 godine rukovodi opština Smederevska Palanka i za 2,5 godine, bukvalno rečeno narodskim jezikom, nisu zakrpili ni jednu jedinu rupu. Njihova vlada im je rekla da oni nisu dobro radili, da nisu kvalitetni, da nemaju političku stabilnost i onda su sastavili istu listu gde, ako oni budu pobedili, ne daj Bože, Palanka i dalje neće imati politički mir i političku stabilnost. S druge strane, mi imamo ozbiljne, odgovorne i kvalitetne ljude koji imaju svoje i znanje i zvanje, imaju rezultat u oblastima kojima su se bavili u prethodnom vremenskom periodu. Naravno da je Srpska napredna stranka u prethodnih 5 dana dovela apsolutno sve ministre, na čelu sa premijerkom Brnabić. Naravno da su ovde obećavali sve ono što nikada neće biti izgrađeno u Smederevskoj Palanci, što prosto nije normalno da se izgradi u Smederevskoj Palanci. Meni je drago da su građani Smederevske Palanke upoznati sa svim našim aktivnostima, upoznati su da se ne bojimo drugim listama, da se ne bojimo njihovim ljudima i njihovom organizacijom i time što oni rade, bavimo se isključivo planom i programom za Smederevsku Palanku. Tu pre svega mislim rešavanje problema u vodovodu, jer vodosnabdevanje u Smederevskoj Palanci je loše od preko 20 godina. Tu mislimo na putnu infrastrukturu, tu mislimo na pomoć poljoprivrednicima, zato što su subvencije za poljoprivredu smanjene sa 12.000 dinara koliko su bile 2012. godine. Sada subvencije za poljoprivredu samo 4.000 dinara i tu pre svega mislimo na to da mladi ostanu u Smederevskoj Palanci, da ne odlaze iz Smederevske Palanke, jer je poražavajuća činjenica da u Srbiji svake godine iz Srbije ode 40.000 mladih ljudi. Vi u Smederevskoj Palanci ovde imate više od 2000 pripadnika romske nacionalne zajednice, zapravo ljudi koji žive u samom gradu i u okolnim mesnim zajednicima i selima. Pretpostavljam da ste i njih obilazili. Potpuno je jasno da je situacija po pitanju življenja ove nacionalne zajednice jako loša. Ne samo u Smederevskoj Palanci, nego uopšte u čitavoj zemlji situacija drastično se menja, ali u onom lošijem smislu. Da li plan i program vaše stranke na ovim predstojećim lokalnim izborima prepoznaje i probleme romske zajednice? Znate kako, sad ću biti malo ličan, ne postoji pripadnik romske populacije u ovoj opštini, neko i mene ne zna, nego sa kojim ja nisam na baci kosku kako si, šta radiš. Tako da, poslednje 2,5 godine, kako čujem, njima je bio zabranjen čak i ulaz u opštinu od kada je Srpska napredna stranka na vlasti. E, sada su oni bitni Srpskoj naprednoj stranci da bi pokušala Srpska napredna stranka da kupi neke glasove. Rekao smo na početku razgovora da Smederevska Palanka ima veliki broj pripadnika romske zajednice. Znate da su čak i neki zakoni govore o tome da u lokalnim samoupravama mora da postoji koordinator za romska pitanja, moraju da postoje pedagoški asistenti, zdravstveni medijatori itd. Takav slučaj nije trenutno u Smederevskoj Palanci. Takav slučaj nije. Mi smo imali koordinatora za romska pitanja kad smo bili u opštini, to je bila gospođa Gajić, tako da naravno da ćemo imati isto, već imamo u planu ko bi to mogao da bude, tako, ali o tome ćemo posle 25. Ne bih zaista da se bavim tim stvarima, zavisi kome će građani dati poverenje. Ja ću ispoštovati odluku građana i čestitaću kome god bude trebalo. Ne želim zaista da se bavim kalimero politikom, da mi je non stop kriv neko drugi. Ne, mi smo odgovorni ljudi, izašli smo na listu i treba da odgovorimo izazovima. Ako Srpska napredna stranka radi to, mi treba da imamo način kako da ih sprečimo da to ne rade. Tako da, zaista, od kukanja nema nikakve vajde, vidimo u poslednjih 6 godina. Mi imamo ozbiljnu odgovornu politiku i bavit ćemo se tom politikom i odgovorit ćemo na sve izazove u datom trenutku. Gospodine Milučiću, hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Želim vam puno srećnih izbora. Hvala.